Ćao svima, ja sam Stefan iz grupe TH Cijela familija. Tu sam sa svojom ženom da uradim jedan mali kviz. Da vidimo koliko se ona znamo. Ona je Marina. Jeste, ja sam stilista TH Cijele familije. Eto, da se zna. Kada nam je godišnjica veze, a kada brak? Godišnjica veze je 20. decembar, a godišnjica braka je 21. april. Bravo! Pa normalno, ja to sve organizovao. Koji je bio prvi poklon koji si dobila od mene? Zumbuli. Ja, jeste. Zumbuli, kad ti je Kaja rekla gde da ih kupiš. Pa normalno, uvijek sam imao svoj insider. Šta sam u znaku, a šta sam u podznaku? Pa dobro, ja i ti smo jarčevi, a u podznaku... Ne znam, ja ne verujem u horoskop. Ajde, još jednom puca, probaj, ajde. Mnogo pričam o tom. Devica. Nisam. Bikče malo. Nije. Pa ne znam. Jarac. Dupli jarč, ja, jeste. Ne, ja sam to pomešao. Ljudi, znao sam ovo, nego sam pomešao što smo oba jače. I kuća nam je jarac, i ja svi sam jarac, i ti si jarac, sve je jarac. Bravo. Koji ime sam predložio za bebu? Ljubica. A drugo je bilo Milica. Ljubica i Milica. Dobro, a da je bilo muško? Gavrilo. Tako je, bre. Da je bilo muško. Do Zoe smo došli, ja sam videla da se, u nekim novinama sam videla da se neka beba zove Zoja i mnogo sam se oduševila i onda je Stefan negodovao dok ga nismo našli u pravoslavnom kalendaru. Tako je. A onda smo ga tražili dugo, ali smo ga našli i kad je video da postoji u pravoslavnom kalendaru, tako smo dobili. Koji je moj omiljeni make-up proizvod? Znam! Dior, puder, najskuplji. I ovaj, za usne, ovo, što ja mrzim, ovo, lipstik, ovo. Nije, za ispod oči. A kako se to zove, brate, korektor? Koja je moja omiljena serija? A Game of Thrones. Hundred. Lost. Ali dobro, može, pa imam ih, mnogo je teško, ne znaš ti odgovor. Pa ko je sad? Pa ajde, da je animirana, da ti polakšam. South Park? Pa da. Pa da, pa re, treba se kaži stara. Aj, stara. Stara. Pa to ti je prva. Prva, jedina. Da li se sećaš šta sam imala obučeno kad smo se prvi put upoznali? Pa ništa. Ne, imala si 180-icu na nogama i farmerke, sećam se. Farmerke i nešto gore je bilo, crno sam, ne znam što je. Crno. Farmerke. U farmerke sam se zaljubio. To. Koliko dece bi voleo da imamo? Ti. Ja. Koliko bi dece voleo da imamo? Troje. Troje. A ja četvoro, ti troje. Ja četvoro isto. Jel da? Da. Bim. Koji nadimak sam ti dala? Stefane. Stavo mi mozak. Stefane, koji nadimak sam ti dao? Ovo je svaki dan. Moguće. Šta smo mi? Registracija na kolima, sve, ajde. Zeza? Da. To sam ja tebi dao. Ne, to sam ja tebi dao. Kako si ti meni dala kad si ti rekla za Liz? Pa to je unakrsno. A, dobro. Kućni posao koji ne volim. Nijedan. Nijedan. Tako je, upravo si. Voli da kuva. Tako je. Mnogo voli da kuva i može da skuva bilo šta bolje nego u bilo kom restoranu. Hvala. To je istina i ništa drugo kao voli da leži. Kuvanje i ležanje je moj hobi. Jeste, dovoljno. Koja mi je omiljena hrana? Ona koju ja spremim. Koja? Pa, Karađorđeva. Tako je. Eto, to bi bilo to. To smo bili ja i moja žena Marina, Zeza. To smo bili ja i moja Zeza. I vidimo se u nekom sledećem kvizu. Šta da vam kažem? Pozdrav, gledaoci IDJ TV-a i IDJ kviza. Bye. Ćao. To je bilo to.